Blablabla, I prije svega ostavite like. Zašto da ostavite like? Trenutno ja obećavam da će nam se ovaj video svidjeti. A možda i neće, još nismo vidjeli da li će uspjeti. Ako uspije, ajde, ostavite like. Ako može ovaj video do 3000 lajkova, znači hvala svima. Uživajte u videu. Surprise, motherfucker! I pozdrav ljudi, šta ima, šta se radi? Dobrodošli u jedan ekstra video, znači ljudima da pokidamo s ovim videom. Možda neće uspjeti, ali uvijek trebate razmišljati pozitivno. Uspjet će nam to posao, znači Vukašin je prije par dana radio prank, a ne, to ste mogli već vidjeti. Nas sam budala so uvod, ali dobro, ja sam njem na jednom, kad sam svirao, nas sam moja biber rasprdao sa live. Evo ovako ljudi, on je jednom bio kod mene sa curom, vam ovoj sobi. Vam. Ajde sad da ne ulazim, ajde idemo mi dole po iskakavac ovdje, ne da snimam. I dole sam sve pripremio na čudne dio. Kod mene je došao sa curom vam u sobu. Dalje da ne pričam što je bilo, dobro? Vi možda nećete vjerovati, ali i sad da vidim da se ovako vidi. Malo je vamo mračno, ali dobro je, ajde. Sad sam njoj odlučio da idem kod njega. Ja sam se dogovorio s njegovom mamom sve, znači ona je meni sad rekla, on je otišao. Znači nije kuć, ali otićemo provjeriti i to da mene ne zeznu slučajno. Sve uvijek treba biti spreman. Ja ću otići sam kod njega, uzeti svoje gaće, uzeti neke, naći mama neke ženske cipelce. Ja sam tam kao osam, da sam ima došao kod njega u sob sa curom i pustit ću da izvinete pornić. A to nije ništa čudno, bože, pornić ko pornić. Malo stenjanje i to. Pa ću vidjeti njegovu reakciju, ako uspije, ako ne uspije, bar ćemo uživati malo zezat, ne bi ga i tak. Ovako ljudi, idemo, znači, ovako, uzmem ovako. LG Cam, to ćemo podnijeti, stavljamo u džep, ovo ćemo brzati. I, oružanje. I ljudi, ajde ja ću ovo prekinuti, odam na brzim, zaboravio sam gaće svoje uzeti. Dobro, to je to, opremljen sve. Idemo, protvorimo ovako ruku, uzmemo ovo. Televizor ne gori, a mi idemo polako. Hajde sad ovako da ne snimam video studiju nekako. Kad dođem kod njega ja ću pao kamer. Čevo se, volimo vas sve puno. Ljudi, ne znam da ga fokusira na... Kad zapni ovako što. Jebim ga ja. Sve je bilo. Jel kuću on? Nije. A nije? Nije još došao. Ja rekao. Nije, ja sam rekao, već mislio da je gotovo, ja se jedan napate, sad dođe. Kako ste vi? Dobro sam, šta? To je najbitniji. Ne pitajte me šta ovo sve nosim. Ma ne znam šta nosiš, Oda gore, Sad ćemo nastaviti. Moraš pustiti riječ, pa će zatvori. Da ljudi ne čuju. Jesu lupilo na drugu stranu.
sad usisao. Vidjet ćemo ovako ljudi. Čekaj. Čekaj, vidimo. U Ćoškić. Three hours later. Mama, jel neko ima kod mene? Pa Liza je ušao prije 20 minuta. Ne znam, on je ušao. Ja mu nisam znala da nije došao. Jesi ti sigurna da je on sam? Pa znam, djete je prošao. Ti će biti sam. Jesi sigurna 100%? Pa sam! Čije gaće ovo ovdje van? Kakve gaće? Muške gaće, sive, sport. Pa nisu ni takve ni boje. Samo mogu biti tvoje Lize. Evo ovaj, pa šta se skidam da vam? Nije izbudio da se skida. Jebo majko jebe! Kaži me! Da se mi nagrao? Kad se mi iskuća ova dvojica? Mama, zareklo mi je cudo! Majke! Ade! A vi niste normalni. Mr. Roga, kineski njene kompjuter! Ja ti zud s vama. Nemoj mene, ćeš bješ! Švedrka. Uleks. Ja rekao Roga, rekao sad ću ja, rekao... Joj, trku se. Bratika, Brenkić, joj, napatio sam se, znaš koliko sam se napatio. Kako Lizu nije sramota pred mojom mamom tako urate? Ja išepam, eto on uradi tako pred mojom mamom. Kako ga nije sramota? Treba ga... Jo, on ovo, znači ja prenko. Po bolji, priznajte ljudi da su bolji moj prenko. Pišite u Kašin je bolji u prenkoma, tako da uživajte. Bolji u prenkoma. Ja volim svoje curi, ćao! Voliš, ali.